Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Obično slučajni susreti su uvek bili najinteresantniji. Ovde sam na keju I vidio sam da ste vi, evo samo da pokažem, ovde uradili nešto što je svojevrsna umetnost, ja bih rekao posebna, nešto drugačija, pa ću vas zamoliti da mi kažete prvo kako se zovete, a potom kakva je koncepcija I koji je cilj ovog svega. Ja sam Zoran Denčić I u saradnji sa udruženjem Društvom Zeleni Zec iz Pirota pokušavamo da uradimo nešto na Pirotskom keju u okviru kulturnog leta, Pirotskog leta, zvanično nastupamo. I tražili smo, kao što ste rekli, nešto drugačije. To naše nešto drugačije je, su izloženi panoji šaljive sadržine, izbegli smo visoko kreativnu umetnost, jer ponekad umetnost na visokom nivou zna da I optereti svojom pričom I porukom. Želimo da sačuvamo uspeh građanima Pirota na Keju I da se građani fotografišu u okviru panova I tako dožive jednu transformaciju svoje ličnosti u nekog drugog. To će izazvati jednu šaljivu scenu I fotografiju koju možete razviti u svakoj fotoradnji. Znači, svaki građanin snima svojim fotoaparatom, a panoji su ovde na raspolaganju svim građanima. Ili mobilnim telefonom, što je sad moderno. Dakle, vi ste lepo rekli da to bude opušteno I neobavezno. U ostalom, odabrali ste I pravi ambijent kej, gde čovek dolazi u stvari po to, da bude opušten I da se lepo osjeća. Po našim istraživanjima, Pirotsku galeriju ili druge galerije poseti manji broj gledalca nego što će ovde proći na keju. Znate kako se kaže, idemo tamo gde su ljudi. E tako, mi smo došli baš na šetalište gde ima velike frekvencije ljudi, gde se ljudi kreću I hteli ne hteli oni će ući u ovu galeriju panoa. Evo da pitam I kolege, vidimo ovde ima mogućnosti da se dame slikaju. Ima, mogu I muškarci. Ko je hit? Ko je hit ovde? Dobro, ne morate vi sa Brad Pittom. To bi mogla neka ženska, ja bih pretpostavljala. Pa mi sam u skladu sa evropskim zakonima. Gde najviše vole da se slikaju? Ja volim ovde Stanija, znači Stanija. A, sa njom? Sa farmom, sa farmom. Dobro, a ovo šta je ovde? Brašni par. A, tu srećno zaljubljeni mogu da se slikaju. A ovde imamo mi I u Pirotu I takve koji to vole da izgledaju ovako, rekao bih. Bilderi, da, tako. Pa bi im ovo bio ostvarenje životnog cilja. Tako. A ovo šta je ovde? Kralj, kraljica, kralj. Prince Charles I Diana. Da li neko želeo se slika ovako je? Pozivilo se. Pa uvek ima takvih, znači. Uvek ima, a ovo koje je ovde? E, moraš da me slikaš u meni tenču. Ajde. A, kralj I kraljica, ovo je dobro. Jeste, kralj I kraljica. Da, vi podignite. Jeste, jeste. E, ovo je baš original. Original, da. Oni se skoro će da se venčaju I tako da. A, dobro, čestitamo. Kralj I kraljica. Tako je. A ovde? Inauguracija. Da, a ovde? Ovo je... Pa to je neki... Gišo, šta je to, dragi što? Pa to je srećna mlada. A, srećna mlada. U eufori. A ovo je za decu. Ovo je za decu pištolje, to baš nije bog zna kako. Ovo je dobro, tu je sa kucom. Razni motivi, razni... Za decu. U, odlično, to je za decu. To je za decu. Ima I još to slike. Dobro. Samo mi recite, kako se vi zovete? Ja sam Jovan Ristić. Vi? Dragiša Kostić, predsjednik Udruženja Zeleni Zec. Zeleni Zec. Odlično, želim da prođe mnogo Piroćanovaca I da požele da se slikaju ili da jednog dana budu sa ovim ljudima ili to što ste ovde pokazali. Hvala puno. Hvala I vama. Živjeli. Ćao.